Vidi koliko ribice, čovječ. Ne ovo, pasno. Če nisi nekako dobro. Tako da vidi sve ove ribe. Kako je ribice dana, vidite. Ribice, čekaj, ne može da skočiš dolje. Može da skočiš dolje. Može da skočiš dolje. Ja? Ovo me liči na supu. To nije to pluta, to nije nema. Vidi kako će tako napraviti, pogledaj. Staje, gledaj. Šta kažeš, Mile? Znaš što nam je, kad sam nastavio da snimam, pa ti ono, kako sam? Ja nam nastavio da snimam. Da nije snimam. Idemo sad na motor, idemo na motor. Idemo na motor. Piši prsteno. To ćete sutra. To ti je potpuno drugi pravac. Znači prsteno. Potpuno je drugačija. Znači to isto kao i tako te vodu. I sada je drugi kanetski restoran. Jer imam ja slika odatle. I imaš stolovo žutki budu toku dana pušteno uglavnom da su omorine. Imate onda posle te plaže još na 30 Znači idite tu Trstenu sutra, Ploče drugi dan.